Gospođo, imate službeni poziv. Čuješ li šta te pitam? Šta je to? 2-3 šamara. Svako ima neku slabu točku. Šta će? Kuš. Eto, to ti mogu kajrati. Kuš. Vaše ime je? Ljiljana. Marko, beži! Beži! Meni je drago da mogu da predstavim je našu trenutno, mislim, već duže vreme, najuspešniju, ono, tako, rediteljku laureata Branku Bešević. Je sa Gajić ili bez? Sagajić, Branka, dobro mi došla. Bolje te našla. Zašto laureat? Zato što je pokupila, da ne kažem za kratko vreme, ali dosta nagrada. Ajmo kažem, ona je najznačajnija. Meni je svaka nagrada podjednako važna i značajna, tako da ne bih ništa sada izdvajala, ali eventualno ako baš me pitaš koja mi je možda... Najznačajnija tebi ili... Najznačajnija meni. Ili najjača možda. Eto, da kažem, ajmo Grand Prix, naravno, to je nešto što ima ono posebnu težinu, pa eto, dvostruka sam dobitnica Grand Prix-a, tako da, da, naravno za filmsku režiju, tako da mi je to možda posebno drago i eventualno, da kažem, koja je meni, da kažem, ona najdraža, to bi bila moja nagrada, mislim, na mom fakultetu koju sam dobila kao... student koji je nagrađen za diplomski završni rad na Fakultetu dramskih umetnosti, tako da mi je to možda, ako me pitaš koja mi je najdraža, bila je tipa pre 7-8 godina, ali još uvek je nosim u srcu i uvek će mi biti tu zato što je to na mom FDU. Pa. Što se tiče ovako po težini koje su možda, da kažem, ono, koje su me možda plasirali i etablirali u profesiji, to su naravno nagrade koje su za moja profesionalna dela, pre svega za moj film Odluka, koji se bavi temom partnerskog nasilja i koji jednostavno je dobio dosta nagrada kod nas u regionu i to su mi, eto, da kažem, možda značajne, pošto biti dvostruki dobitnik Grand Prix-a znači mnogo, tako da, eto, to. A i za film o Lauš uveć će se nagrađen. Tako je. Lauš. Tako je, Lauš. Zapravo, za Lauša sam isto dobila dosta nagrada, kako kod nas u regionu, tako i širem na svetskim festivalima. Tako da mi je to posebno drago, ali eto, Bogu hvala, ispostavilo se da se nisam uspavala i da ne živim, kako da kažem, od nagrade. Nagrade su mi veoma drage i mislim, svako ko bi rekao da je nagrada nešto ono kao, ma dobro, nije bitna, mislim da taj ne bi bio iskren, a naravno, ja bih eto rekla da možda svaka nagrada koju sam dobila mi je dala, da kažem, još veću odgovornost da svako svoje naredno delo radim, ako ništa drugo, barem za nijansu bolje od toga. Za nijansu bolje, da. Gde će s tim parama? Na pusto ostrovo. To znači na ostrovo ga zakopao, lepo i odglasio, da ne možete nađe nikog. Tako je. Dobro. Sad je trenutno aktualan dokumentarac, šta li dokumentarac, da kažemo dokumentarac, ali od Uletu Savića. Da, dokumentarni film od Uletu Savića, to je eto možda nešto što sam poslednje uradila, što je imao svoju premijeru u MTS Dvorani i što se traži za kartu više i što je sada trenutno aktuelan, zapravo na repertoarima svih domaćih bioskopa može se pogledati Dule Savić u Londonu MUK. I to je nešto što sam poslednje uradila, ali naravno nećemo
živeti, da kažem, na lovorikama i pričati o tome. Ja već radim drugi projekat, to je Izvan vremena, o velikoj umjetnici Bilji Krstić. To je jedan dugometražni film koji će se premijerno videti na filmskim susretima u Nišu. To film ovaj... Tako je. Dugometražni, ja... Tako je, da. Taras. Dugometražni film. Dugometražni, vaše. Trenutno sam u pripremama za jednu seriju o kojoj će se te govoriti. Serija će se raditi u koprodukciji sa Hrvatskom, tako da je to nešto što... o čemu ćemo tek pričati, možda da ostavimo za drugo gostovanje. Pa dobro, dobro, ti si baš i ono u top formi, ne li? Pa trudim se. Boga mi. Tu mi pomaže planinarenje, pošto to je između ostalog nešto što je to možda novo kod mene. Mislim, staro, novo, ali tek sada imam, kako da kažem, možda vremena da se možda posvetim. Mislim, to je... Pa to je stvarno da... To je... Kako da kažem, moj neki... Da kažem... Neki beg od posla, od stvarnosti. Ono, koristim, recimo, umjesto da idem na odmor. Ma da. Ja ću se posvetiti možda, eto, nekoj ekspediciji koja... Pa, super. Koja mi znači, kako da kažem, i za psihofizičku spremnost i za pripreme... Ako ne, to je... Za neke moje... To je kondicija fantastična, baš. Da, jeste. Baš kako ne. Super je, super. A evo ja ću ovdje Laguna, naša saradnik emisije i njena jedna od najnovijih izdana, ovako malo, jednog lepog, finog humora da izvote Kote Šiša. Pa divno. Kote Šiša. Kote Šiša. Priču iz salona, ove, ženskih salona. To je divno. E, baš smo sada pričali, baš sam sada sa svojim producentom razgovarala, pošto smo pričali o seriji između ostalog koja će se gledati kod nas na nacionalnim, da kažem, televizijama, tako je, pošto ne smem baš da imenujem sada jer to je nešto novo i zapravo nije u mojoj ingerenciji, to će produkcija tek saopštiti kada dođe vreme koja je serija u pitanju, ali baš smo ono kao iz frizerskog salona, šta se sve može čuti u frizerskom salonu, tako ako ti treba nešto da doznaš bilo za koju delatnost, za bilo koju delatnost, da li je u pitanju film, da li je u pitanju neka, da kažem, svakidašnja, da. Nije ni bitno da li je žena nezaposlena i kod kuće. Mislim, šta god želiš da saznaš, to pravac u frizerski salon. Tako što da mi je ovo super. To je pogotovo ženski, da. Muškarci su ne... Muškarci su možda, da kažem, zatvoreniji od nas. Možda možemo za njihove tajne, možda se teže dolazi, ali da. Možemo zapravo kroz žene da saznamo i njihove tajne, baš upravo iz tih frizerskih salona. Dobro. Ti si inače poznata kao skromna intelektualka, pa i rediteljka. Nemaš... Pa kao reditelj, baš i nisam... Jednu u karijeri. U karijeri nemam ni jednu mrlju, ni u životu nemam, zapravo nemam. A kao rediteljka si Hitler, jel? A kao reditelj, hoću da kažem, kada si rekao možda sam skromna kao reditelj, jesam skromna kao čovek, ali kao umetnik ne pristajem na kompromis. I zapravo kod mene sve što je kompromis u smislu režije što bi bilo, to bi za mene bilo nešto loše, nekvalitetno i ja ne bih radila projekat u kojem bih morala da recimo pristajem na kompromis. Dobro. Tako da nisam skromna uopšte. Dobro, odlično. Ti nemaš vremena ni za što osim posla, tako? Da hobi... Pa kažem, trudim se da to balansiram, dakle svoj odmor koristim upravo za putovanja i to je nešto što je moj, da kažem, ventil i što mi znači nekako da skupim svoju energiju, pa eto umjesto, recimo, pošto imam, kako da kažem, kratko vreme, onda sam se trudila i da planinarenje zapravo tu negde udenem i da mi to bude... nešto gdje ću moći sa svojom porodicom pre svega da idem zajedno i da budemo eto tu svi, da imamo, da kažem, tu neku, da kažem, društvenu korisnu aktivnost, a obzirom da sam neko ko ne pristaje na amaterizam i da me ništa amaterski u životu nije interesovalo, onda sam se trudila da postanem i član
jednostavno našeg društva kod Dragana Jaćimovića, kod prvog čoveka koji je, zapravo prvog Srbina koji je osvojio Mont Everest, i nekako da učim od njega. Alpinizam je nešto što me mnogo privlači, nešto što je možda ekstremno, nešto što je možda, da kažem, morate biti skoncentrisani zapravo i psihički i fizički, tako da sam i to, to je neka grana koju sada izučavam i pohađam zapravo i tu školu, a između ostalog i položila sam nedavno u zapravo dobila sam i sertifikat od Planinarskog saveza Republike Srbije o položenoj svojoj planinarskoj obuci, tako da idem, težim ka stopama profesionalaca pa u planinarstvu. Tako da neki film dokumentarni o planinarstvu, ko bi ga znao? To da, između ostalog, to mi je, da kažem, i želja. Želim da snimim film o Draganu Jaćimoviću i ja se nadam da će naša saradnja biti upravo na nekom trekingu, tipa možda ne odmah da osvaja Mont Everest, ali tu negde do nekog baznog kampa, da. I to planiram sledeće godine. Znači, evo, kada si me pitao... Da me povedu, baš bi volao da razgovaram s tim, da to nije... Hoću. On sigurno ima i snimke. Ima, naravno. I to kada si me pitao, pošto mi smo na tim, mi smo prijatelji, da. Možemo i u emisiji biti, kada si me pitao šta ću sa takvim, tolikim parama, mislim da sam sada u mogućnosti da sebi obezbedim svaku ekspediciju, pa čak možda i na Mont Everestu. Ja. Tako da ih društveno koriste, trošim i humanitarne svrhe i što dalje. Odlično. Pošto smo danas baš pričamo na dan zaljubljenih, si proslavljala dan zaljubljenih? Pa jesam, eto, još uvijek ga slavim. Još uvijek ga slaviš? Još uvijek ga slavim. Dobro. Danas. I to je o tom potom, mislim, suprug me čeka iza kamere, tako da ništa nije ono. Da, pa dobro. Idemo možda na neku, da kažem, sa decom idemo na neku večeru, tako da obeležavam. Da se obeleži. Ako me pitaš da li slavim još uvijek dan zaljubljenih, da, nekako. Pa da. Nema problema. Ceo život mi je ono, da kažem, 14. februar, mislim, ono, Valentinovo ili kako god ga zvali, Sveti Trifa, kako god, za mene je to dan zaljubljen. Pa je odluka, je stvarno film jedinstven. Partnersko nasilje. Nasilje. Da li je to često sad pojava, sve češće ili... Nažalost da, to je nešto što je, da kažem, generalno problem ne samo kod nas u našoj zemlji. Svaki dan čitamo. To je problem generalno u celom svetu. Da je sve više porast žrtava nasilja, posebno partnerskog, gde prosto ne znam šta bi eventualno moglo da se uradi, a da se to na neki način spreči i ako ništa drugo smanji, barem jednu žrtvu manje na godišnjem nivou, a ne porast žrtava je tipa od desetina do stotina, tako da... Ne znam šta bih rekla, osim da sam ja eto imala jako veliku želju, jer ono kako je i Tarkovski rekao, tema ne dolazi do mene, nego tema već zri u meni. Već je nešto što je to nešto što je začeto u meni i što treba čekati svoj, kako da kažem, trenutak da se porodi. Bila sam nekako zgranuta sa svim tim što slušamo svojih prijateljica, što slušamo svojih, da kažem, možda čak i najužih članova porodice koji su barem na neki način iskusile to nasilje koje je partnersko. Da. I to je nešto što me je potaklo da upravo uradim film. Ja sam doktorirala na interaktivnom filmu Odluka, koji je upravo se bavio tim problemom, interaktivni iz tog razloga zato što je trebalo da prosto uključi gledaoce, da na neki način vidimo da mogu da promene kraj, šta je to eventualno što mogu da promene. Ako me pitate da li je film edukativnog karaktera, reći ću ne, jer film je pre svega umetnički i treba da ima svoj umetnički potencijal, da svaka žrtva može, zapravo ne žrtva, nego da svaki gledaoc individualno može da donese svoj zaključak i zapravo da nešto ponese iz tog filma, neku svoju katarzu individualno, jer svako od nas gleda svojim, da kažem, kroz svoju percepciju. Da. A
Mislim da je interaktivni kod u tome je mogao da pomogne, da. Mislim da je to pravi spektakl bio. Interesantno je da je baš to partnersko nasilje. Jeste. Nije vezano što za godine, ima i klinaca koje ti je nasilje. Naravno. Klinaca, ali, tineđera. Jeste. I starijih, jeste. Puno. Jeste. Ali treba da se kaže da je to prvi interaktivni film koji je prikazan na bioskopskom platnu u MTS Borani, gde je publika zapravo nije na ovim platformama menjala krajeve, nego je mogla da bude povezana sa platnom bioskopskim. Ja sam nakon doktorskog rada, kada sam zapravo odbranila svoj doktorsko-umetnički rad u rektoratu Univerziteta umetnosti, uz pomoć producenta Ivice Vidanovića, to jest produkcije Cinemon i MS film produkcije Mileta Stančića, to razvila kao igrani, standardni, dugometražni film, jer naša publika nije navikla, da kažem, komplikovano je, ne za publiku, nego za naše distributere, da sada prikazuju interaktivni film. A da li tako da je o seriji? O seriji o partnerskom nasilju ne, pošto mislim da je to dovoljno sve što sam rekla svojim, da kažem, filmom od 90 minuta i to je dovoljno, a što se tiče serije, nešto sam uzela, da kažem, nešto što bi možda bilo, da kažem, nešto što će da nas odvoji od svakidašnjice, nešto što će nas nasmeti, nešto što će nam, da kažem, biti zabavno karaktera, pošto ne bih baš radila seriju o partnerskom nasilju, pošto ne znam šta bih time dobila, osim eventualno kako se kod nas kontra poruka protumači, možda bi, mislim da je dosta o nasilju. To je tačno, baš je dosta nasilju. Branka, radiš, koliko vidim, puno, ne staješ 200 na sat. To je dobro. Jel tako? To je dobro. To je. I Bogu hvala na tome. Da. Imaš, to te možda niko nije pitao, ali ja bi te pitao na kraju ovako naše, kako da kažeš svim ovim, šta je potrebno ovako, recimo, mladim ljudima koji bi bili, rado bili filmski reditelji ili reditelji uopšte? Kako se postaje reditelj? I za to treba talenat, pod brojem jedan. Jer ja kažem, ne ume niko da nauči da igra fudbal, da nauči da pleše, da slika, to je talenat, to je ti Bog dao i ja mislim da, je li tako to? Pa ja tako ne smatram. Ja smatram da je 5% talenta, 95% rada. I pre svega obrazovanje, ja sam nekako potencirala da za sve moraš imati obrazovanje, da ne možeš se baviti nečim ukoliko neko nije kompetentan za to. I pre svega, eto, kroz sve nivoe studija mogu nešto naučiti novo, ali mislim da je tu najbitnije pre svega rad na sebi, istraživanje. Obrazovanje može biti, tako je, obrazovanje ne mora nužno biti sada, da, akademija se podrazumove, a to je nešto bez čega se ne može biti reditelj, morate imati nešto makar i srodne, da kažem, oblasti tu, ono kad kažemo glumac je, glumac sada režira, da, naravno, režira, da. On ima neku, on je ipak profesionalac, zato što je on ipak završio akademiju, tako. Sve to režira. I opet, smatram, konstantna nadogradnja, čitanje, istraživanje, i konstantan rad na sebi, dakle 5% talenta, 95% rada. Kod nas se sve režira osim politike. Zna se uvek finale. Tako je. Znači, inače, ostalo sve se režira. Branka Bešević-Gajić, Branka, ja ti želim puno uspeha i da se vidimo i da proslavimo tvoje uspeh. To nije došlo danas i Dule tu Savić, ali dobro. Dule je na Zlatiboru, on je sada zauzet, okupiran drugim njegovim projektima, tako da bit će prilike, ja se nadam. Da, normalno. A tebi hvala puno, pošto biti u tvojoj emisiji, eto, osjećati se kao zvezda, posjajan zvezda, to već nešto govori, tako da sam počasvan. Jesi zvezda. Hvala ti na tom. Svaku svoju profesiju. I pošto se borimo protiv alkoholizma, živeli. Živeli, da. Mi se počasvan zvezda, idemo dalje.
Imao sam neviđenu tremu kada sam prvi put zaigrao sa Duletom Savićem. Čovjek koga su najviše mrzeli odbrani igrači. Išli smo zajedno kod Kusturice jednom prilikom. I gol 1-1! Savić, kakav fenomenalan gol 1-1! Crvena zvezda je ta koja ide dalje. Taj gol Arsenalu je zapravo bio možda izraz njegove najviše tačke karijere. Dušan je donio ogromnu slavu i popularnost, jer je dao veoma lep gol. Činio je nemoguće, moguće. I to je uopšte životni ideal. Da ceo stadion peva Dule Savić. Udon! Vuk! Dule Savić.